i na poslednjoj, pretpostavljam, ovoj skupštinskoj sednici koja se dešava u ovoj 2017. godini, razmatramo kazne narodnim poslanicima opozicije. Tako smo i počeli ovu skupštinsku godinu, tako i završavamo i jasno je da je to jedna od osnovnih intencija rada vladajuće većine, da što veći broj narodnih poslanika opozicije bude kažnjeno, isključeno sa zasedanja i samim tim onemogućeno da govori u Narodnoj skupštini Republike Srbije. I to jeste jedan manir koji se ovde proteže čitave 2017. godine. Dakle, isključenja mikrofona u sred govora, oduzimanje reči, isključenja sa sednica, onemogućavanje opozicije da jedan jedini predlog od 170 dopunskih tačaka dnevnog reda dođe na dnevni red skupštinskog zasedanja i svi drugi elementi prosto pokušaja da se uguši glas opozicije u Narodnoj skupštini Republike Srbije, a to je jedino mesto gde uopšte može da se čuje i vidi neko iz opozicije u ovom trenutku. Ja sam zaista šokiran ovom informacijom koju izneo Aleksandar Martinović da je Srpska napredna stranka pod jednom vrstom medijske blokade i cenzure. Ja bih zamolio da onda zajedničkim snagama krenemo u oslobađanje medija i probamo da zaista napravimo uslove da svi možemo da gostujemo na tim medijima. Ali ono što ste vi danas demonstrirali ovde jeste jedan novi primer to kršenja poslovnika kada gospođi Mariji Janjušević, narodnom poslaniku, niste dali repliku, a vi ste lično direktno prozvali i po imenu i prezimenu, da tako kažem, vrlo negativnom kontekstu pomenuli i prosto je neverovatno da takva jedna stvar ne podleže pravu na repliku. To su ti trenuci kada se izaziva tenzija u radu Narodne skupštine, kada se čini nepravda od strane predsedavajućeg i kada naravno onda se podiže i reakcija opozicije i mi moramo da se izborimo za naše pravo na repliku, za naše pravo na povredu poslovnika, na naše pravo, dakle, da uopšte govorimo kada nam vi, recimo, isključite mikrofon. Ali da ne bih ja, jeli, to tumačio, ja ću samo pročitati izvod iz stenobeležaka. Dakle, vrlo precizno, zašto sam ja sa vaše strane kažnjen na prošloj sednici administrativnog odbora. Evo šta kažu stenobeleške, dakle, ne kažem ja, kažu stručne službe Narodne skupštine, šta je tada bilo. Moje izlaganje kreće ovako. Šta je zapravo vama tu zasmetalo, a što vi ovde ne smete da navedete u stenogramu? To je plakat koji sam ja podigao, plakat na kome je pisalo Vučić, brat, kumovi, lopovi. Niti sam rekao koji Vučić, niti sam rekao koji brat, niti sam rekao koji kumovi, niti sam rekao koji lopovi. Vi ste rekli da taj plakat ruši dostojanstvo Narodne skupštine i vređa predsednika Aleksandra Vučića. Dakle, vi ste, odnosno predsedavajuća Maja Gojković, Aleksandra Vučića, njegovog brata i njegove kumove doveli u vezu sa lopovlakom. Čitam sve kako je u stenobeleškama. Ja se slažem sa vama, ali ja to nisam rekao. Dakle, sami ste priznali da vam je predsednik stranke, predsednik države lop, kao i njegovi kumovi i njegov brat. Ja se slažem sa vama, ali vi nemate osnova da me po tome isključite. To je kao kada vam sada pokažem plakat Majo, pokrala si Novi Sad. Koja Maja je pokrala Novi Sad? Koja Maja je pokrala Novi Sad? I u zagradi isključen mikrofon. Predsednik Aleksandar Martinović, oduzimam vam reč gospodinu Obradoviću i izričem vam opomenu. Boško Obradović, prepoznajete Maju Gojković zbog čega? Sada ću da vam kažem zbog čega, odgovara Aleksandar Martinović. Boško Obradović, čekajte, otkud vama pravo da vi meni? Aleksandar Martinović, sada ću da vam kažem, sada ću. Ne samo da sam vam isključio mikrofon, nego ste dobili opomenu. Sada ću vam kažem, dakle, dobili ste opomenu. Boško Obradović, zbog čega? Evo sad ću da vam objasnim, kaže Martinović. Dakle, ovako, edukacija za nove narodne poslanike koji nemaju iskustva u parlamentarnom životu održana u hotelu Izvor Aranđelovcu. Tu su novi narodni poslanici imali prilike da se upoznaju sa svojim pravima i obavezama i sa radom Narodne skupštine i sa sadržinom. Boško Obradović, to može kad ja završim, ja nisam završio svoje izlaganje. Aleksandar Martinović, ma završili ste, završili ste. Boško Obradović, nisam završio, imam još 3 minuta. Martinović, završili ste. Obradović, na osnovu čega vi meni ovde oduzimate reč, recite mi. Martinović, završili ste. Boško Obradović, šta sam završio? Šta sam završio, Martinović? Martinović, dakle, nemojte da budete nervozni. Boško Obradović, ja te lepo pitam, šta sam završio? Na osnovu čega si mi oduzeo reč, čovječ? Eto, to je ovako jedan lep izvod iz stenografskih beleški koji jasno govori da nikakvog osnova za oduzimanje reči u tom trenutku nije bilo. Ja sam bio potpuno u temi, govorio sam o trenutku kada sam isključen na 20 radnih skupštinskih dana iz daljeg zasedanja skupštine, obrazložio sam zašto je to bilo nepravedno, govorio sam direktno, dakle, o onome što je tema dnevnog reda bila i nijedan jedini razlog gospodin Aleksandar Martinović nije mogao da ima da prekine moje izlaganje, da mi isključi mikrofon, da me onemogući da govorim preostala 3 minuta koliko mi je ostalo po poslovniku vremena da govorim i da mi još na sve to izrekne opomenu, a da to ničim ne obrazlaže.
To vam je jedna slika kako izgleda parlamentarna cenzura. Dakle, predsjedavajući bilo koje sednice Narodne skupštine Republike Srbije jednostavno sebi dozvoli da radi šta hoće. Da isključuje mikrofone, da oduzima reč, da kažnjava. A ja sam čak i isključen na 20 radnih dana iz skupštinskog zasedanja da niko ne zna zbog čega. Da nikada niko nije obrazložio kako ja narodni poslanik opozicije može da bude lišen osnovnog prava da govori u Narodnoj skupštini bez ikakvog obrazloženja i da ničim nije povredio poslovnik o radu Narodne skupštine. Ja sam vam čak i dokazao da plakati koje sam ja pokazivao mogu da se odnose na bilo koga. To što ste vi u tome prepoznali nosioce najviše vlasti, to je samo dokaz da se vi prepoznajete u brojnim optužbama za kriminal i korupciju o kojima Dveri ovde govore. I da budem veoma precizan, šta je ovde problem sa svim ovim opomenama i ovom parlamentarnom cenzurom koju vi ovde zavodite? Problem je pre svega Dverilix, dakle naš antikorupcijski tim koji otkriva kriminal i korupciju u vrhu Vučićeve vlasti. Prosto izvukli smo na površinu neke ljude koji duboko u tami rade iza scene, poput Nikole Petrovića, Nenada Kovača i brojnih drugih visokih tajkuna iz najbližeg Vučićevog okruženja. Dakle, oni ne mogu biti izuzeti od pažnje javnosti. Pazite, vi ne možete zabraniti da se o njima govori u Narodnoj skupštini. Oni su bili na visokim funkcijama. Oni se bave veoma sumnjivim poslovima. Oni su u direktnoj vezi, dakle... Možete malo tačke dnevnog reda? Upravo to, ja sam dobio opomenu zbog toga, sa vaše strane. Dakle, ja direktno govorim i obrazlažem vam zbog čega je vaša opomena neopravdana i zbog čega bi trebalo se glasa protiv. Evo, samo da vam kažem, nemojte da se ljutite. Uračunat ćete mi vreme, pretpostavljam. Dozvolit ću vam da nastavite, ali tačka dnevnog reda je razmatranje obaveštenja generalnog sekretara i predsednika Narodne skupštine. Nije komentarisanje članaka iz tabloida i Milovana Brkića. Pa vas molim da govorite o tački dnevnog reda. Hvala, gospodin predsedavajući. Dakle, tačka dnevnog reda je vaša opomena meni na sednici prošlog administrativnog odbora. Ne, tačka dnevnog reda je obaveštenje generalnog sekretara i obaveštenje... A šta nas obaveštava generalni sekretar? Da ste vi izrekli meru opomene meni na sednici administrativnog odbora. I da ste prekinuli moje izlaganje, da ste mi oduzeli reč i da ste me ponovo kaznili. Jel to nas obaveštava? I da sam vas gađao mišljom. Možemo i o tome. A da. Pa dobro, ništa nije sporno, možemo i o tom. Izvinjavam se zbog toga što sam vas gađao mišem. Ali ako dozvolite da ja završim u mom vremenu, ja vaše vreme nisam uzurpirao, nisam vas nijednom prekinuo, nisam vam ništa dobacivao, nisam vas gađao mišem. Izvolite. Pa ne, ja sam vas, zato vam se izvinjavam. Odlično. Dakle, da ja dovršim, a vi da mi uračunate ovo vreme što ste mi oduzeli. Dakle, parlamentarna cenzura je krenula od trenutka kada je naš antikorupcijski tim krenuo da se bavi istraživanjem kriminala i korupcije u vrhu Vučićeve vlasti. U Vučićevom najbližem okruženju. Ja vam govorim zašto me vi prekidate na sednicama Narodne skupštine, zašto mi izričete kazne, zašto i druge narodne poslanike Dveri izbacujete iz Narodne skupštine, jer smo počeli da govorimo o onome što biste vi želeli da se ne govori. I što biste vi voljeli da je zabranjeno da se govori u Narodnoj skupštini. A ni jedna ličnost u Srbiji ne može biti predmet zabrane da se o njoj govori o Narodnoj skupštini Republike Srbije, posebno one koje su u vezi sa kriminalom i korupcijom. Drugi problem zbog čega vi nas stalno prekinate i ne dozvoljavate nam da govorimo jeste problem političkih preletača, dakle vas lično i svih sličnih iz Srpske napredne stranke koji imaju bogatu preletačku biografiju. I vi ste veoma nervozni kada vas mi podsjetimo na vašu prethodnu političku biografiju. Mislim na Maju Gojković pre svega. Evo, koja je bila u Narodnoj radikalnoj stranci, pa u Srpskoj radikalnoj stranci, pa formirala Narodnu partiju, pa ušla u koaliciju sa Vojislavom Koštunicem, pa ušla u koaliciju sa Mlađanom Dinkićem, pa podržala Borisa Tadića u drugom krugu predsjedničkih izbora 2012. i na kraju došla u Srpsku naprednu stranku. I sad vi, gospodine Martinoviću, meni možete da kažete da Maja Gojković može da ima bilo kakav autoritet da bude na čelu Narodne skupštine Republike Srbije posle 7 političkih opcija koje je promenila i posle tolikog političkog preletaštva kojim se bavi. Dakle, kada ja o tome govorim, naravno da onda raste nervoza u redovima vladajuće stranke, jer vas podsjećamo na vaše biografije, podsjećamo vas na vašu prošlost, koja nije uopšte tako lepa kao što biste vi voleli to da istaknete. Ali ono što mene raduje u celoj ovoj priči, jeste što ove kazne, a ja sam jedan od šampiona zajedno sa kolegama Sašom Radulovićem, Srđanom Nogom, Balšom Božovićem i drugima, u kaznama u toku ove 2017. godine idu u humanitarne svrhe.
Pa bar neka korist postoji od vaše kažnjavanja opozicije, a skoro 100 narodnih poslanika opozicije dobilo razne opomene i kazne sa vaše strane, a samo 2 narodna poslanika vlasti. I to sve govori kakav je vaš odnos i kako vi vodite Narodnu skupštinu Republike Srbije. Dakle, gospodine predsedavajući, kad bi zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije izgledalo ovako kako ste vi danas vodili sednicu administrativnog odbora, ništa ne bi bilo sporno. Znači, naše je samo da tražimo pravo da govorimo. Nemojte nam uskraćivati to pravo, nećete nikada imati nikakav problem i nikakvu tenziju u radu Narodne skupštine. Evo, vodite sednice kao što ste danas vodili. Izuzev ovoga što niste dali repliku gospođi Mariji Janjušević, sve drugo je bilo korektno. Evo, ja to otvoreno kažem. Ja nemam problem da kažem kad je nešto u redu. Ali nemojte ni vi meni da branite da ja, kad nešto nije u redu, se bunim protiv toga. I to što je neki miš skočio i vas ujeo za nos, to je zbog nepravde koju ste vi uradili prema poslanicima opozicije i vama je to jasno i vi ste ispravili tu svoju grešku i sada normalno vodite sednicu i vidite da nema nikakvih problema. Eto, to je poenta priče. Zahvaljujem se, gospodine.